Pozdrav svima, evo provalio sam da mi pišete na Facebooku, na Skypeu, bukvalno na chatu da vam se svidela igrica Hamster Ball 3, tako da šta znam, jurio sam da nađem nešto tako, da bude slična ta priča, znači ono loptica, gurate ovo ono, pošto vidim da ste se oduševili kao jao brate ta igrica, ovo ono, jedva sam čekao da je nađem, nisam znao kako se zove, pošto je stvarno starijeg datuma ta igrica, rekao ajde da nađem nešto slično, znači Spectra Ball. Malo je drugačija, pošto je ovo malo više 3D. Znači ja sam prešao one tutorial, kako se već zovu, tutorial mape. Tutorial mapa vam je bukvalno po ovim poljima, znači po ovim kao sobama. Tako da sam bukvalno, da, to vam je tutorial. Znači šta je pointa, znači mišem pomerate kameru, znači ono levo, desno, gore, dole, na WASD vam je kao move i space vam je skok, znači ništa komplikovano, da, na levom kliku miša vam je kočnica, znači vidite ovde u donjem levom uglu se puni, evo sad piše power break ready. Znači, čim kliknete vidite da znači on kao bukvalno ručno zakuči, vidjet ćete i zbog čega vam to treba, jer i ovo je starija igrica, znači negde 2008-2009 je izašla, znači baš ima dosta, znači baš je stara. Meni je jako bilo čudno to što je taj klip Hamster Ball 3 ima jako malo view-a, a da ste se baš toliko oduševili, da mi ono svi bukvalno zahvaljujete. Kao podsjetio sam vas na tu igricu, čak ste ono tražili linkove da vam dajem. Čekaj, a da, tamo i treba. Znači, ukoliko nemate živaca, nemojte uopšte skidati ovu igricu, pošto je ova igrica koja je velika 380 MB. Računajte 400, ajde. Pošto dok se... Ja volim tako da zaokružim, da se... Aha, evo ga dole, znači kad ću ja ovo ubosti, pazi kad sam ubo isprve. Tu vidite zbog čega kočnica treba, pošto je jako brza ova loptica. Šta treba da... Nisam skontao šta treba da radim, ali vidio sam da treba da se... Koči bre, majmune jedan. Ja ono, bukvalno imam neki basic skill, znači ono početni skill, pošto sam odigrao tutorial koji je jako kratak, ali sam ono skonto priču. I jako me kamera nervira to što prolazi kroz teksturu, kao što vidite. Znači igricu ne igram po prvi put, znači nisu bukvalno prvi utisci, zato što sam ovu igricu igrao pre možda, ajde nazovemo 3 godine, tako nešto, kad je izašla. Čuli ste da sam kliknuo space, i to dosta puta i to nije odradio. Znači kada skačete potrebno da imate mali zalet i da malo duže zadržite space, zato što tad ono izvuče onaj maksimum skoka. Ako se odlučite da igrate, znači vidjet ćete da vam je to potrebno. Baš to malo će vam biti potrebno za... Šta beše ovo plavo? A da, to je kao neki feather skok, već šta već, znači to vas automatski odbaci.
I da bre ljudi, daj ako imate neku igricu da želite da snimam, kažite mi, znači stvarno sam u škripcu sa igricama, jer je malo sjebano, bukvalno da vam svaki dan, prezentujem igrice po jednu, znači to ti je 10 dana, 10 igrica, teško je naći. Znači samo nemojte, molim vas, Minecraft, znači Minecraft i Slender, te dve igrice nikako. Da, vidite da vas ovde vetar kao duva, ali ovamo ne možemo. Znači, vjerovatno idemo na dole. Znači, samo nemojte Slender i Minecraft, znači nemam ništa protiv tih igrica, ali jednostavno nisu za mene. Minecraft me... igrao sam ga možda 3-4 puta, znači imam onaj account, ali jednostavno šta znam, par administratora su me iznervirala jako, zato što, šta znam, napravili kuće i kao uživaju, a mi kao crnci radimo, tako da koliko sam ja mogu da skontam, vjerojatno kontate šta pričam, što stvarno se ne razumem u igricu, toliko. I posvađao sam se naravno sa jednim od administratora. I lik mi je dao ban, i od tad sam rekao, ta igrica nije za mene. Čak sam planirao da napravim Minecraft servere, zakupio sam Dedicate server, napravio sve, pošto mi je server u Linuxu, napravio kompletno, isprobao, radilo je sve u fullu, 20 servera sam napravio sa po 10 igrača, ali sam na kraju odustao i napravio nešto što će mi malo više donositi para nego Minecraft. Nemoj, molim te, pogledajte ovo, znači, i šta znam, ništa, i veliki pozdrav za Luku, kako beše, Perića, da, u jednom od klipova sam rekao Filip Perić, tako da se izvinjavam Luki, moja greška, jer baš na Skype-u i na Facebooku imam baš dosta njih koji se zovu Luka i Filip, svako drugo ime je sad Luka i Filip, tako da sam pomešao, izvinjavam se. I dajte ljudi, molim vas bre, nađite neku igricu da igram, nebitno kog je datuma, znači nebitno mi je da li je novijeg žanra ili starijeg, samo da je okej. I da odgovorim na ono što me stalno pitate, zbog čega igram ovako neke čudne igrice koje su koje nisu nešto proslavljene, zato što, sad ću vam reći, zato što nema toliko kanala, znači kad je hit igrica svi znaju za nju naravno. Ja želim da pokažem nešto što nije hit, a okej je, znači nije hit u smislu šta sad, Tomb Raider izlazi, svi znaju za tu igricu, ja želim da vam predstavim nešto što, niste videli, niste znali, pa primetit ćete i po mojim klipovima da se trudim da nađem neki tako malo nezanimljivije igrice, ali opet ih nema, znači ne snimaju tako neke igrice. Oči bre majmune. Kao što sam rekao, ukoliko nemate živaca za ovakve igrice, nemojte ni da skidate, znači moje iskrene preporuke je da je ne skidate, zato što je jako teška. Kao što sam rekao, imam neki mali basic skill, tako da kao i znam, pod navodnicima, a kada je budete vi po prvi put upalili, bit ćete u fazonu jebem ti igricu, što sam je skinuo i ta neka priča. Ne. Eto zbog čega vam kažem.
ovako je interesantna kad skontate kontrole, šta znam, meni je ok, jedino što mom mišu nije ok, je dosta lupan istok. Šta sad? To sad. Ja, nije valjda iz početka. Znači, checkpoint je bio ovde. Znači, ovo na levom kliku ćete morati malo češće da koristite, zato što je ova kuglica jako brza. Šta sad? A da, trebam znači da kliknem na ove strelice, aj probat ću. Odlično. Opa, evo ga i checkpoint, ekstra. Jako mi je čudno što su staze dugačke. Znači teške, a dugačke. Pazite, jer čim vidite ono dole, ono plavkasto, zelenkasto, kako već, znači morate da siđete, ne da siđete, nego ako već niste to stisnuli, morat ćete, pošto evo vidim šta se desilo, znači to vam je kao, šta znam, neke ručke, ovo ono, kao da bi ste mogli da pređete, to je mi neophodno. Znači, strašno me nervira ovo što kamera konstantno prolazi kroz teksturu, kao što vidite. Nekad se pogubim, ne znam ni gde sam. Baš zbog toga. Da, ovi, a sad ćete vidjeti. Ovog dela se sećam. Još kad sam igrao pre 3 godine, ja se ovog dela sećam. Sad ćete vidjeti, znači vidite da ovdje nemam toliko prostora da bi došao pod pravim uglom ovom plavom federu, nego morate znači da kliknete na njega i odmah namotate, evo u ovom trenutku. U ovom slučaju sam ja trebao da motam na desno. Što sam ja ovo sad uradio. Znači da li mogu da se popnem odavde? Mogu, ekstra. Znači čim stanete na to, odmah motate desno. Znači što sporije stanete. Da, ako vam se izgubi, sačekajte malo. Pojavit će se. Pa šta nam, s obzirom da je ovo jebote bog. Ono čisto sumnjam da ću preći. Znači što sporije stanete na to, to bolje. Da vas ne bi on upacio loše. Ajde bre. Gde je sad? Evo ga još jedan. I ekstra. Sad, ovoga se isto sećam. Znači, sad ću vam reći, znači svaki put kad skočite, morate da iskoristite ovu kočnicu, jer ako to ne uradite, preskočit ćete ovo, znači poenta je tako da se popnete na vrh
ove piramide, šta je već. Ali nekad nećete imati vremena da vam se ovo napuni, pa morate po defaultu da skočite, kao što sam ja malo pre uradio. Evo, znači sad imam vremena da mi se napuni, ali vidjet ćete sad da bit će dve za redom. Evo je jedna. Opa, neće dve. Ne. Šta se vrti bre ova loptica kao debil? Evo, znači nisam imao vremena. Evo, ni sad nisam imao vremena. Ekstra. Ja, sad je potrebno da se popnem na ovo plavo. Ja, bre. A jako je teško, znači, da stanete u milimetar na to plavo. Vi ste se popeli gore. To su jako iskomplikovali, evo videli ste i sami koliko je teško. Tako da još jednom kažem, ukoliko nemate živaca, ne razumem kako da skočim. Znači vidjeli ste da idealno skočim, ali udarim od ispod. Ha, a nije ovako. Ne. Evo ga. Koji debilizam, sad moram znači da idem po ovoj dasci. A i ne moram po toj dasci, ne znam. Šta sad? Ne. Sad da nisam imao kočicu, ne bi prešao ovu stazu. Ništa ljudi, ajde ja ću ući čisto ovde i odjavit ću klip. Dve staze dovoljno je bilo dugačko da gledate. Evo kako izgleda treća staza, ali nećemo igrati. Barem ja neću igrati. Ako mislite da je ok igrica, skinite pa igrajte vi. Ja sam vam to dosta pokazao. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovoga, znači rekao sam, ukoliko nemate živaca, nemojte skidati, stvarno je dobro, zabavna igrica, treba vam malo skilla, malo veštine i to je to. Ništa ljudi, u opisu klipa imate, znači, moj Facebook, Skype i fanpage, naravno nemojte da zaboravite da comment, like i subscribe ili ti pretplatite se ukoliko niste i to je to i očekujte mnogo zanimljivih stvari uskoro na ovom kanalu. I to je to. Da, znači priča broj 3 će biti, ukoliko naravno imam 30 lajka, jer šta znam, na prvom klipu sam tako rekao, šta znam rekao, ajde da nastavimo tradiciju, ako bude imalo 30 lajka, ispričat ću onu priču koja nema veze sa nekim komičnom pričom, već je psycho priča, istinita priča naravno, to je moja priča što se meni i mojim drugarima desilo, tako da bukvalno su tu, mogu da potvrde sve šta je bilo i kako, i to je to. Ništa ljudi, hvala vam puno, pa se mi gledamo sutra sa novom igricom i ukoliko imate neki titl da preporučite mi, znači i na Facebooku, i na Skypeu, i na fanpageu pišite, znači gde hoćete i ja igram to. Hvala vam puno, pa se gledamo sutra.